Dobreče, dobrodošli na novu tribinu Alternativna znanja. Drago mi je da vas vidim u ovolikom broju, da čujete, da ste željni da čujete neke stvari koje možda na ovim takozvanim nacionalnim frekvencijama, televizijskim i radijskim, nije moguće čuti. Neke stvari koje su možda od suštinske važnosti, da na drugačiji način sagledate život koji živimo u ovoj zemlji Srbiji, da možda neke stvari koje vam se serviraju sa tih nacionalnih servisa prihvatite na drugačiji način, ne kao vid zabave ili kao vid neke dokolice, razbijanja, sorry, dokolice, nego da je to mnogo smislenije i mnogo suptilnije i perfidnije po nas, našu svest, naš način razmišljanja, možda se reći neki vid zombiranja srpske nacije. Neko će možda reći sada da je u pitanju naša mašta, naš taj srpski poznati, možda ta crta da uvek pričamo o nekim zaverama, da nas svi ovde redom mrze, da smo mi eto tako. Ali da li je to samo plod naše mašte ili je to samo genetski uslovljeno, da tako nešto kažem, vidjet ćete u večerašnjem razgovoru, čućete. Sa mnom je ponovo, zadovoljstvo mi je da je u našem društvu ovde u Kragujevcu profesor dr. Svetozar Radišić. Dobreče, dobrodošli. Po treći, četvrti put, jel tako smo u Kragujevcu? I svaki put sve veći broj ljudi, što je dobro. Da, ja nisam brojao tačno koliko puta, ali eto, mislim da smo gotovo svaku knjigu predstavili. Ja ću vam samo pročitati da za one koji nisu upućeni ko je naš večerašnji gost, samo neke delove iz njegove bogate biografije. Profesor dr. Svetozar Radišić je rođen 20. juna 1949. godine u Leskovcu, osnovnu školu i gimnaziju završio u Vršcu, Vojnu akademiju protiv vazdušne odbrane završio je u Zadru, komandnu štabnu akademiju kopne vojske INA, poslediplomski i doktorat o temi upravljanje sistemom za izgradnju borbene gotovosti završio u Centru visokih vojnih škola. Najvišu dužnost u vojci bilo mu je potpora vojske Jugoslavije, u penziju je otišao sa dužnosti pomoćnika za strategijske doktrine u kabinetu načelnika generalštaba vojske Srbije i Crne Gore, predavač u školi nacionalne obrane i na poslediplomskim studijama smer ratna veština u Centru visokih škola vojske Srbije i Crne Gore. Na listi eksperata za strategije i doktrine svedimenzionalnu obranu, psihološki rat, novi svetski poredak i borbenu gotovost. Objavio više od 500 novinarskih geopolitičkih analiza, desetinu fritona i više desetina naučnih, preglednih i stručnih napisa u časopisima, zbornicima, radove i prilozima i knjiga. Pored naučno-istraživačkog rada, bavi se književnošću i publicistikom. Znači, osim na prostorima Jugoslavije, njegova dela su objavljena u Nemačkoj, Bugarskoj, Švedskoj, Australiji i Jermeniji. Pa, gospodine Radišiću, da započnemo priču sa ovom mojim uvodom gde sam rekao da li je to srpska umišljenost, da li uopšte postoji zavera u svetu, da li uopšte postoji ta neka tajanstvena, mistična grupa ljudi koji sada sede i, kako se ovde pežotno o tome govori, i razmišljaju kako zlo da načine nama, Srbima. U čemu je u stvari stvar? Šta se tu dešava? Ovako, prvo da vas još jednom pozdravim, znači ne samo da odgovorim na pitanje koliko puta sam bio u Kragujevcu, nego zaista se od srca pozdravljam. A zaista mi nije jasno otkud su toliko ovde večeras, mislim i drago mi je. Nikad nije bilo ovde u ovoj sali, bar kada sam ja ovde. I sad mi je draže što sam se potrudio da dođem na ovo mesto. To o velikom bratu, o čemu je ova knjiga, ja ću vam večeras pokušati na što jednostavniji način da objasnim.
Ovo je namerno, zato dajem prvo neke uvode, bez obzira na pitanje koje mi je postavljeno. Znači, namerno sam rekao da se prvo ono što je na slajdovima ovako prikaže. Znači, bit će vam, usput dok ja pričam, gledajte malo i te slajdove, neće vas opterećivati slajdovi, ja vam neću pričati tim redom kako je to napisano na slajdovima. To samo treba da vam pokaže koliko je to kompleksna tema i šta je sve u vezi sa Velikim bratom. Dakle, kroz tako jedno predavanje koje bi ja održao, kad bi koristio ove slajdove, mi bismo morali ovde da budemo najmanje 6 do 8 sati zajedno i da vam ja onda to po tezama objasnim i da vam bude potpuno jasno šta je to i ko je to Veliki brat, a i taj fenomen svetski, zašto sam ga baš tako objasnio i zašto tvrdim da će nestati Veliki brat. Ja mislim da vas upravo najviše to zanima, da ste vi ovde došli ne da čujete samo o Velikom bratu na jedan specifičan način, nego da ste došli i zbog toga da vidite da li je moguće da će nestati Veliki brat. A oni koji su čuli da tamo piše na korici nestanak Velikog brata 2012. godine, ja mislim da, odnosno, pretpostavljam da tako ste i zamislili da je to naslov knjige. Ne, to je naslov knjige Nestanak Velikog brata 2012. Znači, ne piše 2012. godine, nego 2012. Što znači da su tu obuhvaćene praktično dve teme. Jedna je Nestanak Velikog brata, a druga je 2012. koja je vezana za Nestanak Velikog brata. I ja ću objasniti i fenomen te 2012. godine, odnosno šta će se događati u vezi sa 2012. godinom. E sad bi vi rekli, oni posebno verujući, evo još jednog lažnog proroka, mislim, on je našao, da bude toliko drzak da sad kažeš i kaže šta da se dogodi. Dakle, večeras ćete imati priliku da čujete na jedan, verovatno, neobičan način, zato što neobičan je samo zbog toga što se to ne govori na ovaj način na koji ja govorim, na zvaničnim mestima, i što, da tako kažem, službenicima Velikog brata i slugama Velikog brata, a posebno marionetskim režimima, ne odgovara da se o Velikom bratu priča na ovaj način na koji ćete vi večeras čuti. Dakle, vi ćete večeras čuti o Velikom bratu na jedan potpuno drugačiji način nego što ćete to saznati u medijima i nego što to možete saznati, recimo, u školama. Ja smatram da smo mi, posebno ovaj narod, a naravno ne samo mi na planeti, okupirani i da smo zapravo ne samo okupirani u informacijnom smislu i ne samo mentalno, nego smo okupirani i na taj način što smo svedeni na nivo rulje. Dakle, ja smatram čak i ovo, evo, bit ću toliko drzak da kažem da sam ja zajedno sa vama samo deo rulje. Dakle, mi nismo više narod, zato što je Veliki brat odradio sve da mi ne budemo narod, da mi nemamo više čak ni karakteristike naroda, nismo jedini u svetu na našu sreću, ako je to uopšte sreća, a to biti na nivou rulje, ja ću to objasniti, dakle, šta to znači dovesti narode na nivou rulje i kako je lako upravljati ruljom, odnosno kako je moguće raznim mehanizmima i načinima uticati na individu, da se ona obezliči i da ona više ne bude onaj entitet, ne bude unikat, već postane deo sive mase, ali ne one moždane, nego sive mase u kome smo svi gotovo jednaki, ali sa nama se može činiti
svašta. Dakle, mi ćemo večeras govoriti o tome. Ovde, ovi slajdovi sad kad se završe, onda će ostati samo jedan slajd koji će biti onako kao u učionici, da kogod ovde uđe unutra zna o čemu mi večeras pričamo. E, sad ću da počnem od najprostijih stvari. Pre neko večer sam bio na jednom skupu u Beogradskom Mašincu, tema je bila Veliki brat. Govorio je Aleksandar Pavić, predsjednik Udruženja građana za život bez žiga, govorio je doktor profesor Milan Tuba i ja, nas trojica smo govorili. Onda je B92 dao jedan prilog zato što je jako zainteresovan za tu temu Veliki brat, s obzirom da ima televizijsku emisiju koja se zove Veliki brat. E, da mi ne bismo veče pretvorili u priču o toj televizijskoj emisiji, ja ću početi ipak o tome da objasnim na primeru televizijske emisije Veliki brat, šta je zapravo Veliki brat, odnosno gde se on nalazi, koliko je moćan, šta nas očekuje u budućem vremenu u vezi sa Velikim bratom. Evo ovako, za početak da vam kažem, u emisiji Veliki brat vi imate grupu mladića i devojaka koji su zapravo u jednom logoru u kome su oni zamorčići. Dakle, to je njihov nivo, oni su zamorčići. Njih snima negde 50-ak kamera, ako ne više, a ispred kuće Velikog brata se nalazi rulja. Rulja, to su oni ljudi koji dočekuju zamorčiće pri ulasku i izlasku iz te kuće, iz jednog ograđenog prozora. Rulja koja je tu da aplaudira kad joj se kaže da treba da aplaudira, i ona aplaudira otprilike za 5 evra. 5 evra košta to aplaudiranje, njima se tačno kaže kada da aplaudiraju i oni aplaudiraju kad treba, a ne aplaudiraju kad ne treba. To isto se događa u emisijama kao što je Sve za ljubav, Piramida i slični Milioner i slične emisije. Problem je što Veliki brat je zapravo prisutan nad kompletnim tim informativnim sistemom. Veliki brat naravno nije u kući Velikog brata, nije to ni onaj glas koji se obraća kao Veliki brat, nije to ni gospodin Veran ili Vedran Matić, nisu to ni njegovi pretpostavljeni. Veliki brat nije ni predsjednik Srbije, ni premijer Srbije, znači Veliki brat je iznad njih. Prvi ljudi koji su u sistemu Velikog brata koji mogu da utiču na ove prostore su, na primjer, Richard Holbrook, Marti Ahtisaari i predstavnici, recimo, međunarodne zajednice. Vi verovatno znate iz poslednjih događaja, posebno iz događaja u Bosni i Hercegovini, da visoki predstavnik međunarodne zajednice za sebe kaže, pa vi našem premijeru, pa vi znate da sam ja visoki predstavnik međunarodne zajednice. Pritom, ono što ne kaže je to da međunarodna zajednica kao institucija ne postoji i da zapravo njega nije mogla da pošalje međunarodna zajednica, jer institucija koja ne postoji ne može da pošalje nikoga i ne može biti predstavnik međunarodne zajednice, može da bude predstavnik neke druge institucije, na primjer NATO-a ili Evropske unije ili Saveta bezbednosti ili neke institucije koje zaista postoji. A mi imamo visoke predstavnike međunarodne zajednice na ovom prostoru. Dakle, a on se obraća našem premijeru tako što kaže, vi morate da uvažavate mene, ja vas uvažavam samim tim što ste vi izabrani regularno i po propisima, ali vi morate i mene da uvažavate. E sad to govori u stvari o njegovoj moći. Naravno da ti ljudi kao što je Richard Holbrook ili Mahti Ahtisaari nisu Veliki brat.
Oni su službenici velikog brata. Ovi koji su ispod njih su sluge velikog brata. I ceo sistem, oni koji, znači, koji su, na primjer, koji je veliki brat ovde odredio da, ne ovde, nego svuda, diljem planete, da vladaju, su zapravo sluge velikog brata. Oni nisu čak ni službenici velikog brata. Oni ljudi koji pripadaju marionetskim režimima i raspoređeni po celoj planeti, zapravo su na nivou sluga, oni nemaju nikakva prava. Čak i službenici velikog brata, neki od njih, nemaju nikakva prava, oni nemaju prava da misle svojom glavom. Oni dolaze ovde na ove prostore da nam kažu šta je veliki brat odlučio. Dakle, kako to izgleda, ja ću vam reći samo na primeru, pošto nam stalno proganjaju ovog gospodine, dvojicu gospoda, jel, naši, koje mi, mnogi od nas, ne možemo doseći zbog toga što nismo toliko učinili u životu kao oni, na primer, Radovan Karadžić i Ratko Mladić. To su ljudi svako u svojoj branši poznati po tome što su nešto uradili za svoj narod i na primer, Radovan Karadžić je i pesnik i filozof i vrlo uman čovek, toliko uman da je izluđivao ljude u Ženevi, recimo, kada se obraća u ime srpskog naroda. Dakle, ti ljudi koji misle svojom glavom, da se ne pojavi Karla ovdje. Imaju veliki problem, ali reći ću baš na primjeru Ratka Mladića. Jednom je igrao šah kada je došao general Morion, nije samo on dolazi, nego i Jean Cot i slični generali. Igrao je šah i nije htio da prekine partiju dok je nije završio, iako su mu rekli da je taj uglednik, veliki čuveni general NATO-a, prisutan i da čeka razgovor sa njim. Kada je završio partiju, onda je njemu prišao general i rekao mu: trebate da pomerite topove od Sarajeva 10 km, da udaljite od Sarajeva. To vam je zadatak, to je rečeno da ja sam zbog toga došao. A onda je rekao general Mladić, pa kaže: nema nikakve problema, ja ću da pomerim 15 km, samo mi recite šta ja imam od toga. Znači, šta ću ja dobiti kad pomerim još za 5 km, neću ja za 10, eto, za 15, ali šta ću ja dobiti? Naravno da nije dobio odgovor na to pitanje, zato što su ti generali morali da se vrate nazad i da pitaju šta ako se pomeri za 15 km. Oni zapravo nemaju svoje mišljenje, nemaju svoje ja, nemaju nikakvu moć. Oni su zapravo samo bili transmiteri, oni su prenosili informacije. Ja vam to govorim da bi se shvatio fenomen velikog brata. Dakle, da se shvati da postoje ljudi koji su sluge velikog brata i koji su, recimo, došli tu samo zato što je njima neko naredio. Mogu je da dođe i vojnik, običan vojnik, sve jedno je ko je došao umjesto tog generala, samo general imao generalske oznake. Sasvim je sve jedno ko je prišao Ratku Mladiću, jer taj ko mu je prišao nema nikakvu moć i nema nikakva prava. On mora da pita nekog drugog, on ne mora da ima ni mozak. Znači, ljudi koji su u sistemu velikog brata ne moraju da imaju mozak. Mozak treba da imaju samo oni službenici koji su direktno vezani za velikog brata. Sad se približavamo velikom bratu, znači iznad Richarda Holbrooka i recimo Mahdi Ahtisaarija je jedna garnitura ljudi koja može da se smatra da pripada organizmu velikog brata. A to su oni ljudi koji se nalaze u grupi Bilderberg, u Iluminatima, u Komitetu 300, Komitetu 13 Torice i sličnim organizacijama. Oni još uvijek nisu veliki brat, dakle, to je vrlo zanimljivo. Veliki brat je zapravo svoj mozak koji inače, ja sam uvijek razmišljam o tome da li da počnemo o
priču Velikom bratu na taj način što ćemo pričati o njegovoj gluposti, dakle koliko je glup Veliki brat, jer kad to, a to piše u ovoj knjizi, objasnio sam koliko je glup Veliki brat i zašto je to problem i naš i njegov, znači nije, jako to nam izgleda strašno i pomisliti da neko ko vlada planetom može da bude glup, ali recimo svoju pamet koju ne posjeduje on nadomešta kupovinom mozgova i vi znate da postoje takvi procesi. Vi znate da postoji, znači, kupovina mozgova, da su mnogi ljudi sa ove planete koji se pojave negde kao wunderkinzi ili vredne ličnosti kupljeni i da su recimo dva najčuvenija kupljena mozga na planeti Henry Kissinger i Zbigniew Brzezinski. Dakle, dva čoveka koji su umniji od ovih koje šalju po svetu i ti, sad oni tamo nama prenose njihove informacije. Dakle, Henry Kissinger i Zbigniew Brzezinski kao najpoznatiji umovi koji zamenjuju mozak Velikog brata su zapravo napisali takva scenarija, dobili su zadatak, naravno, da napišu ta scenarija po kojima se sve događa. Znači, mi smo u neprilici ili prilici da živimo u svetu koji su oni kreirali. Oni su napisali šta će se događati u sljedećem periodu. I ja moram da njih spomenem iz prostog razloga što, evo, u ovoj knjizi imate čak i dokumente. Ja ću samo jedan da spomenem koji je objavljen ili, da tako kažem, verifikovan 14. augusta 1948. godine. On se zove Direktiva 20/1. Prema toj direktivi je razbijen Sovjetski savez, a taj dokument je usvojen u Savetu za nacionalnu bezbednost SAD. Dakle, tu su ti ljudi koji praktično, kada se dogovore oko toga šta sledeće da se radi, odlučuje o sudbini planete, u tom dokumentu koji je objavljen i u knjizi dva ruska akademika pod naslovom Treći svjetski informativno-psihološki rat, a tamo je napisano tačno gde su ti dokumenti još sve objavljeni u originalu, dakle, taj dokument postoji i vrlo lako je doći, posebno ko zna engleski jezik, da do njega. U tom dokumentu je napisano bilo, recimo, između ostalog, da neće ubacivati svoje agente u druge države, već će se osloniti na istomišljenike u tim državama. Zašto je to važno? Pa važno je iz prostog razloga što mi živimo taj život. Dakle, oslonac na istomišljenike. To vam je, ko sad kad bi preveli našu oktobarsku revoluciju i rekli oni su našli svoje istomišljenike na ovom prostoru i na njih se oslonili. Nisu ubacili nikoga. Znači, CIA koja ima hiljade agenata, a naravno da to nije istina, cijela ta priča, znači to bi bilo da nema nikoga iz CIA na našim prostorima. To je neverovatna priča, ali je činjenica da u sve one koji su ubačeni iz CIA na prostore gde oni imaju nekakve posebne interese, oni su ubacili naravno i takve ljude, svoje ljude koji govore srpski izvanredno, kao na primjer što izvanredno govori srpski Miroslav Lajčak. Slični ljudi su na vreme instalirani u određene sisteme, ali imaju i svoje istomišljenike na ovom prostoru. I to, ti istomišljenici su sada kod nas u vlasti. Znači, mi imamo vlast koju je neko još 1948. godine predvideo. Ono što izgleda strašno, recimo, ja sam rekao 1948. Verujte da Veliki brat ne vlada od 1948. godine, on vlada otprilike otkad je nastala nauka. Nauka nije jako stara, ona je negde oko 200 godina stara. Pazite, gde je bio prvi srpski ustanak, to je 4
manje od 4 moja života, to je skoro bilo prvi srpski ustanak. Posle toga je počela da vlada ta era nauke, pa ona industrijska revolucija i mi praktično dobijamo velikog brata tako usmerenog za spasavanje planete i za neke nove projekte, dobijamo već krajem 19. veka, a ovo vreme u kome mi živimo su opisali u svojim delima Aleksandar Blok svojevremeno, pa onda Guillermo Ferrero, Thomas Mann, Luigi Pirandello, Paul Valery, mislim, genijalci, najveći umovi vremena između prvog i drugog svetskog rata, dakle pre te 1948. godine, kada je zamišljeno kako razbiti Sovjetski savez, a po istom scenariju razbijanja Sovjetskog saveza su razbijeni SFRJ i ČSSR, znači tri države koje su bile gotovo na isti način nastale, znači one su nastale iz istog odnosa prema stvarnosti, nastale su na Jalti, recimo, nastali su odlukom Velikog brata, kada, to je vrlo zanimljivo da recimo ne samo NATO, nego i svojevremeno Warren Zimmerman, ali i ovaj Christopher Warren je znao da kaže da SFRJ mora da se razbije zato što je to veštačka tvorevina. Dakle, oni su smatrali SFRJ veštačkom tvorevinom, a zatim su SRJ smatrali veštačkom tvorevinom, a posle toga su smatrali SCG veštačkom tvorevinom, a sada je Srbija kompletna pod znakom pitanja, zato što oni i dalje idu na jedan proces koji je opisan recimo u kurilskim rukopisima, namerno neću reći u protokolima sionskih mudraca. Znači, zapamtite kurilske rukopise u kojima piše kako se pravi regionalizacija, odnosno kako se razbijaju određeni prostori, odnosno kako se razbijaju određene nacije i kida nacionalno biće određenih država, određenih naroda. Dakle, mi smo zadobili ovo vreme mnogo ranije nego što smo svesni, to piše, eto, rekao sam prvu direktivi 20/1, ali postoje takvi dokumenti i posle toga. Dakle, u istim tim institucijama, kao što je Savet za inostrane poslove SAD-a ili grupa Bilderberg, nastale su dokumenti po kojima mi danas živimo i na osnovu kojih Veliki brat odlučuje. E sad dolazim i tu ću završiti da bi došli do Velikog brata konačno. Veliki brat, to su zapravo megakapitalisti, to su najbogatiji ljudi na planeti koji su svoj kapital usmerili ka tome da vladaju ovom planetom. Oni vladaju pomoću Mr. Dolara, njihov pristup životu je mamonistički, znači Bog Mamon je njihov ideal i Bog, to je Bog novca, znači mi smo u tom sistemu, oni radi novca su spremni da ponište planetu, da ponište sve na planeti. Mi o Velikom bratu moramo da govorimo kao o apsolutnom zlu iz prostog razloga što je taj pristup životu koji je Veliki brat, znači odnosno najbogatiji ljudi na planeti koji su napravili, stvorio ovo što, od čega mi imamo zaista velike probleme, a to je da nemamo ni čistu vodu, ni čist vazduh, ni čisto tlo, ni čiste biljke. Doveo nas je Veliki brat u vreme u kome razmišljamo zašto nam nestaju svakodnevno sve više biljaka i životinja, a da pritom je pre nekih 15 godina Sergej Kapica, akademik, govorio da je stanište planete 15 milijardi, a da je već sinoć Velimir Abramović na promociji ove moje knjige u Domu kulture Studentski grad rekao sada je procena da je stanište
znači kapacitet planete kao stana za, za ljudski rod oko 9 milijardi. Dakle, mi smo u takvom problemu da je zaista krivac za to što nam se događa veliki brat i njegov odnos prema stvarnosti, jer on pokušava da pokupi preostale resurse na planeti, svestan je toga da je sve više ljudi na planeti koji treba da podeli taj deo, a on je napravio koncept u kome iz dana u dan se menja onaj odnos prema kapitalu. Na primer, pre 30 godina je bilo 30% ljudi je imalo 70% kapitala, pre 10 godina je 20% ljudi imalo 80% kapitala, sada je više od 95% kapitala je u rukama 5% ljudi, što znači taj veliki brat je sve manje ljudi koji raspolaže sa sve više kapitala, i imate podatke da recimo tri najbogatija čovjeka na planeti raspolažu sa više kapitala nego 50 najsiromašnijih država na planeti, i da se to sužava, što znači da jednog dana može da se dogodi da zaista imamo samo jednog čovjeka, vladara planete, koji bi se zvao car planete i po biblijskoj priči Antihrist. I evo, sad sam odgovorio na ovo prvo pitanje, a sad dalje odgovarat ću, onda ću pričati. Dobro, evo, to je bio uvod o velikom bratu. Saznali smo da je ključ tih mozgova u Americi, ali da vidimo kako se to odražava na području Srbije. Da vidimo, da damo neki presek naše situacije, koliko je to što se nama dešava komplikovano i teško, koliko je moguće ispraviti, ako je moguće po vama ispraviti sadašnju situaciju, jer evo od 2000. godine, a i pre, rekli ste da je Balkansko poluostrvo, odnosno SFRJ, tema i interesovanja velikog brata još od pre možda 50 godina od nastanka, znači dok je trebalo, ona je postojala po zamisli velikog brata. Znači, mi živimo živote i stvari nam se dešavaju onako kako je predviđeno, odnosno kako je planirano, i potezi se vuku onakvi kakvi odgovaraju tim planovima. Od 2000. godine na ovamo imamo period tranzicije, period rasprodaje državne imovine kapitala, imamo period, pored tih stvari, ima i dešavaju se stvari u promjenu u obrazovnom školskom sistemu, promene u televizijskom programu, znači imamo sve više kvizova, emisija koje se svuda u svijetu prikazuju i kod nas počinju, znači sve više kvizova, sve više u kojima, što kažete u vašoj knjizi, čak čovjek i ne mora ništa da zna da dobije nagradu. Znači, kakve se to vrijednosti nama nameću i mladoj generaciji ovde, kako u stvari, šta je to što želi sa nama, sa našim mozgovima i sa našim načinom, stilom ponašanja veliki brat? Prvo, da kada govorimo o velikom bratu, moramo jednostavno da budemo malo i objektivni ili objektivniji koliko god možemo. Treba da shvatimo da je istorija srpskog naroda istorija rasrbljavanja, istorija obezbožavanja jednog naroda, istorija gubitaka teritorije. Znači, srpski narod je bio mnogo rasprostranjeni, bio je oboženiji i imao je mnogo više, da kažem, mogućnosti za svoj razvoj nekada kroz istoriju, a onda to rasrbljavanje je proteklo kroz nekoliko velikih procesa, kao što je germanizacija, latinizacija, porimokatoličavanje, islamizacija, proces u kome sad odlaze Crnogorci iz sastava srpskog roda, sve su to procesi koji su nas sužavali ovamo kao beogradskom pašaluku, i mi imamo nešto što je i pre velikog brata bilo prisutno na ovom prostoru, što je zaista i naš problem kao
grupu ljudi, znači koji nisu se izborili pre postojanja Velikog brata u ovom smislu o kome mi večeras govorimo, znači govorimo kao Velikom bratu kao megakapitalističkom proizvodu praktično ere monopolizma ili monopolističkog razvoja kapitalizma. Dakle, pre toga se dogodilo sa Srbima mnogo toga što nam ne ide na ruku i ti procesi su bili isto tako otvoreno antisrpski kao što su ovi procesi trenutni. Recimo, mnogi zaboravljaju da je od teobe crkve još 1054. godine pa novamo, znači od kad se katoličanstvo podelilo na pravoslavlje i katolike, da od tada počinje jedan sukob koji je prilično prikriven, ali nekad potpuno otvoren. Recimo, dominikanac Burkhard je još 1332. godine rekao da treba uništiti dve šizmatske države, Srbiju i Grčku. A onda smo, recimo, 1832. godine izgubili svoje pismo, jer je Đuro Daničić u Ilirskom pokretu predao pismo Hrvatima. Ja sam pre neko večer s jednim književnikom raspravio o tome, njemu kaže, pa vi pričate kao čovjek koji misli da se Srbi su oni važniji od ostalih, pa smo sad čak i jezik dali. Ali je to istina, znači da smo mi čak uspjeli da izgubimo jezik i pritom i deo kulture smo uspjeli da izgubimo. Sve tu nije uticao ovaj Veliki brat u ovom smislu kako utiče danas. Ali Veliki brat je ovdje uticao kod nas. Evo sad je to odgovor na direktno na ovo pitanje, evo recimo tako što nam je postavljao ljude u vlast. Recimo, mi smo dobili gospodina Josipa Broza u njegovom projektu. Josip Broz je vladao sa nama po preporuci i po odluci Velikog brata. Znači, mi smo imali jednog čovjeka koji nije imao nikakvog razloga da razmišlja srpski u tom periodu kad je vladao. Zatim smo dobili Milošević Slobodana koji je u svom periodu bio ono i posle Tita Tito. Ja se sećam kako smo mi te parole izgovarali i prosto nije imao dovoljno, da kažem, tog srpskog odnosa prema Srbima, nego je bio anacionalno, jako je njegova supruga bila internacionalna, ali on je očigledno opet nije bio nacionalno određen. Sada imamo novu garnituru na vlasti koja je isto tako po mnogim elementima, ako se kriterijum uzme šta je zapravo nacionalno, isto je i internacionalni pristup, jer su globalisti na vlasti, globalisti su internacionalci. Znači, mi opet nemamo, ovaj narod opet nema u vlasti svoje ljude koji su nacionalno određeni i koji se bore za sopstveni narod, nego se bore za neke druge interese koji su širi od toga. I onda je sasvim normalno da vi u takvoj situaciji, recimo od tog 5. oktobra 2000. godine, dobijete projekte koji su nadnacionalni. Znači, mi to što nemamo ništa srpskog, ja sam čak razgovarao i sa Zoranom Krastićem i sa Aleksandrom Vučićem u jednom prilikom o tome, ja sam rekao, pa vi radikali, koji se ovi svi ostali očigledno imaju globalistički pristup, ali vi već pričate da ste za Srbe i govorite da ste u korist naroda da radite, ali vi samo srbujete. Mislim, ja ništa ne vidim da vi radite u korist srpskog naroda, jer nije normalno da u Srbiji, a to je sad direktan odgovor na ovo pitanje, nije normalno da u Srbiji ne postoji ni jedna srpska institucija. Dakle, nemate ni jednu srpsku instituciju, uključno Srpsku akademiju nauka. Mi nemamo u Srbiji srpsku školu. Ova škola koja treba da bude, ona je globalistička i nama su u udžbenicima već teme koje nemaju nikakve veze sa srpskom, nažalost.
čak nam se piše i neistinita istorija, znači nama govore, recimo nama istorija počinje od nekog gospodina popa iz Duklje, ispada da nam neka dukljanska verzija istorije se uvlači u ono što uče naša deca, dakle mi čak ni istoriju ne učimo kao istinu. A imamo problem što u školskom sistemu ne treba srbovati, znači ja sam protiv toga da se govori srpski, nego treba biti u istini, znači treba decu učiti istinu. U školi se ne uči istina, tome je najveći problem, znači u školi treba učiti istinu o svemu, istinu iz fizike, istinu iz hemije, istinu iz biologije, istinu iz matematike, iz svakog predmeta. Ovde ispada da može da se govori neistina u svim predmetima i to je taj uticaj velikog brata gde on uspeva da ti plasira neistinu kroz školski sistem i da ti uči nove generacije neistini. Ono što je najopasnije, recimo kad govorim u škole, to ja sad kad govorim razmišljam o tome šta sam rekao, znači radikalima, pa kažem ne mogu da verujem da recimo dopustite da se potpiše deklaracija u kojoj ćemo mi znati manje nego što znamo do sada. Naša deca su pobeđivala na takmičenjima, na olimpijadama o informatici, matematici, hemiji, fizici. Naše mladinci su bili prvaci sveta u šahu. Mi smo uspevali da se pokažemo u toj intelektualnoj sferi kao visoko obrazovani. I posebno je zanimljivo da treba da prekopiramo američki način života, da pritom američki kongresmeni otvoreno govore da im se deca iz godine u godinu zaglupljuju. Dakle, oni otvoreno priznaju da sistem školovanja u Sjedinjenim Američkim Državama zaglupljuje njihovu decu, zato što dovode do korisničkog pristupa životu. Naprimer, ja sam učio, kada sam učio kompjutere, učio sam i mašinski jezik, tako se zove, znači jezik kompjutera, kako misli kompjuter, ono 0-1, znači, pa sam učio prve programe, one koji su osnovne, od Basica pa preko Cobola, Fortrana, 74 i tako dalje, neke verzije Fortran, verzije onih osnovnih ili matematičkih ili drugih programa. Dakle, drugačije su mene učili, a sada recimo dete uči računar tako što zna da koristi tastaturu, miša i klikne na neka područja i tu ulazi, on pojma nema kako funkcioniše taj program, ne mora da zna programiranje, ne mora gotovo ništa da zna o računaru. Sam dan američki senator je između ostalog rekao, pa naši vojnici, govori o američkim vojnicima, završe vojni rok recimo kao tenkisti, a da pritom 70% onih dirki na tastaturi ispred sebe ne smiju da pipnu i čak im je obeleženo crvenom bojom šta ne smiju da diraju. To je kao iz onog vica o majmunu u rakete, znači ne diraju ovo ili samo ga nahrani, mislim kako je bilo ono za moj has u svoje vremena. Dakle, dovodi se dokle čovjek da više ne mora da misli, on više ne mora da zna, naše deca ne moraju da znaju da vade kvadratni koren, kubni koren, naš kubni koren, mislim možete zamisliti sad neko današnje dete koje zna da izvadi treći koren iz nekog broja. Pa naravno da to neće da radi, on će uzeti digitron i samo napisati brojku i pritisnuti ono treći koren ako uopšte ima na tom nivou nešto u matematici. S obzirom da mislim da jednostavno radimo na tom nivou zaglupljivanja budućih generacija jer to ne treba nikome. Zašto bi, ako recimo službenik velikog brata ne mora ništa da zna i može da samo prenosi informacije, zašto bi to neko morao da zna na tom nivou, da to zna u osnovnoj školi ili u srednjoj školi? Naša deca koja odu u inostranstvo prvo pokažu mnogo više znanja nego što je potrebno za te škole i koleđe gde ih primaju, a drugo,
onda ih spuste na taj nivo da uče na, na kursevima i na tako, u takozvanim radionicama. Ja sam bio na tim kursevima i u, u radionicama i verujte, ništa ne može da se nauče. Prosto je smešno. Ove slajdove koje sam ja vam prikazao ovako, oni to sve nešto uče na slajdovima i prosto, prosto je na, na tako niskom nivou da ću ja opet morati na osnovu jednog svog iskustva da vam kažem. Napisao sam tekst dok sam bio u upravi za strategijske studije i politiku odbrane, srpski stav, to mi je bio zadatak, srpski stav o ratu na prostorima prethodne Jugoslavije, naredio je general Radinović i ja dolazi mi simultalni prevodioc na engleski jezik, jedna dama i kaže, znate šta, ja sam dobila zadatak da vaš tekst prevedem za, traže ovi iz Sjedinjenih Američkih Država, traže, znači iz State Departmenta, žele da imaju taj tekst na engleskom jeziku, ali oni su meni postavili neke uslove koje biste vi sad trebali da uredite. Kažem, pa koji su to uslovi? Šta, mislim, samo trebate to da prevedete. Ne, kaže, ne mogu ja to, meni je rečeno da vi to morate da skratite. Vi ste napisali na 30 stranica, njima treba na 7-8 stranica. A osim toga, treba da bude veći font. A osim toga, ne može to bez ilustracija. Sad ja kažem, a čekaj, kako, kako ste vi zamislili tekst koji sam ja napisao na 30 stranica, koji je najsažetiji moguće, već je sažet, kako ja njega da, da svedem na, na 8 stranica i pritom još da ga razblažimo, mislim, onako maksimalno. Pa kaže, oni ne mogu to da razume, oni su rekli da, da to treba da bude i stilski mnogo jednostavnije nego što ste vi napisali. Kažem, obratite se vi lepo tamo onome ko vas je poslao i recite da mi mislimo na ovom nivou, a oni ako nemaju taj nivo i ne mogu da, da to shvate, da je to njihov problem. I naravno nisu dobili taj tekst. Ali hoću da kažem da, da se prave slikovnice u školama, dakle oni uče na nivou slikovnica, a to, se, to imate samo u sekti, Scientološkoj sekti, to je svojevremeno je najveći ruski scientolog Aleksandar Dvorkin rekao da je pročitao jednu knjigu za vreme odmora između dva ispita, a to je taj odmor je trajao nekih 20 minuta, kaže, pročitao sam dve knjige za vreme, to je on ozbiljno rekao, dve knjige za vreme 20 minuta, i sad naravno nikom nije jasno. Kaže, to su slikovnice praktično, jedna je knjiga napisana za odrasle, jedna za decu. One se razlikuju samo, kaže, po fotografijama. Ono što je za odrasle, tu su fotografije odraslih ljudi, a ono što je za decu, tu su fotografije dece. A inače to je to. Kaže, ja dok sam to čitao, za tih 20 minuta osjećao sam da tupim. Ja sad sam završio s ovim što sam rekao, šta se zapravo događa u našem školskom sistemu. Dakle, nama hoće sa tom bolonskom deklaracijom ili sporazumom da nas svedu na svoj nivo, odnosno da mi mislimo na njihovom nivou. A pritom, ako išta treba menjati u našem školskom sistemu je upravo taj sadržaj koji, koji mi nismo, mi imamo zaista loš školski sistem. Znači, on nije savremen, u našim školama se nauči ono što je potrebno znati na, u periodu između informatičke i nanotehnološke ere. Mi nismo spremni za, za nove, za novu eru koja je ispred nas, mi nismo spremni jer ne poznajemo dovoljno ni informatiku, a kamoli ono što će slediti, mi trebamo da spremimo nove generacije da misle savremeno i da budu naoruženi za, za budućnost, i to do zuba. Juče je Velimir Abramović, recenzent moje knjige, rekao neke stvari, nekih 20 minuta je pričao, onda sam se obratio auditorijumu i rekao, pošto je on filozof, kažem, ako neko njega nije razumeo večeras, on mora da se potrudi da ga razume, znači, to znači da ne zna dovoljno i treba da misli o sebi i o tom svom neznanju, jer mi smo dužni da se naoružamo za, za budućnost znanjem.
Znači, ratovi budućnosti su ratovi znanja. Budućnost pred nama će zahtevati mnogo više znanja nego što ga mi sad imamo. A ja kada sam doktorirao, verujte, to sam i pomislio i rekao, tek sad imam dovoljno znanja da počnem da mislim kako treba o budućnosti. Znači, da, uspio sam da steknem osnovu za razmišljanje o budućnosti, s obzirom da ta budućnost ispred nas, evo, rekli smo sve šta nosi, koje sve izazove zahteva čovjeka sa mnogo više znanja. Ali radikalima sam rekao i sljedeće, moram to da kažem, zato što je važno. Kako je moguće da neko ko misli da o srpskom narodu, Srpsku pravoslavnu crkvu izdvoji iz tog naroda i da, recimo, Srpskoj pravoslavnoj crkvi ne obezbedi bar jedan kanal na televiziji? Dakle, mislim da je jako opasno što Srbi nemaju, kao Grci, što imaju četvrti kanal, nemaju kanal Srpske pravoslavne crkve, jer prosto ne pripadate pravoslavnom narodu, ne pripadate svetosavskom narodu ukoliko nemate priliku da čujete ljude koji govore svetosavski iz medija. Dakle, zašto ja mislim da treba da nam govore sveštenici i sa tog kanala? Zato što kad vojnici dođu na služenje vojnog roka, oni popunjavaju jedan upitnik od psihologa i 96%, najmanje toliko, se izjasne kao pravoslavci. Ako vi imate toliko, to je pitanje da li je istina, ali je činjenica da se tako upisuju. Ako imate 86% pravoslavaca u Srbiji, onda elementarni red im dopustite da dobiju informaciju koja je u ovom vremenu, kako je naše, da dobiju informaciju od sveštenika, znači, a posebno što je uvedena veronauka u škole, jednostavno da govori sveštenici na jednom kanalu o onome što oni misle da treba da govore. A pritom, ako to nije istina da je 86%, onda će narod imati priliku da prebacuje kanale i da stalno premoste taj kanal, ako je on četvrti ili 16 ili 23, jednostavno stalno prebacuje. A onda će crkva znati da to nije istina. Bar će biti načisto sa tim da je ovaj narod zaista spreman i na tu vrstu obmane i da priča mi smo pravoslavci, a zapravo nije, jer ih savršeno ne interesuje šta to govore sveštenici. Sveštenici s druge strane imaju problem što misle da ne znaju dovoljno tehnologiju i tehniku i da bi im to bilo opterećenje, jer se ja čudim Srpskoj pravoslavnoj crkvi, s obzirom da ona ima određenu moć i ima pravo na to da traži, mislim da bi mogla da se izbori zato da ima jedan svoj kanal. Ono što je isto jako važno ako govorimo o ovom problemu, to su medije. Znači, mi smo sad spomenuli medije, mi imamo 5 nacionalnih frekvencija, odnosno televizije sa 5 nacionalnih frekvencija, pritom je to potpuno laž. Znači, mi smo obmanuti, nema tu nikakve nacionalnih frekvencija, nema nikakav nacionalni TV ili nešto. Koja je nacija? Čega se mi to igramo? Zašto smo toliko spremni da nas neko obmanjuje kada u tih 5 nacionalnih frekvencija, kada ona ni jedna ne pripada srpskom narodu, sve su već kupljene od strane stranih megakapitalista, odnosno od stranih korporacija koje praktično plasiraju svoje informacije preko njih. Da li to je to? Pa RTS, ja mislim da one, ako išta imaju, ako imaju uopšte veze sa srpskim narodom, da je to otprilike, one klasično globalistički. Znači, RTS je vladin, a vlast nam je globalistička. Znači, RTS je jednostavno, ja neću da kažem da je antisrpski, ali RTS svakako nije srpski i svakako ne može da se kaže da Srbi imaju jedan kanal, pa to svakako nije RTS. Posebno se to može videti iz emisija, znači to se vrlo lako može prepoznati da li postoje emisije. Pazite,
da bi se srpski narod, da bi stao, da bi se stabilizovao, da bi stao na noge, on bi morao da ima bar jedan kanal gde ima pravo da govori o svojim problemima, da to budu problemi, na primer, bele kuge, problemi koji govori o našem opstanku, nestanku, o ovome, šta se događa sa nama, tamo gde bi narod mogao da se obraća gostima. Znači, ono što se dogodilo posle 5. oktobra, gde vam ja, kako kažu, ono u narodu stojim, onda pred vama, ja sam svedok toga, meni je rečeno da više nema kontakt programa, recimo na Radio Jatu, gde sam bio poznan kao gost, kad budem predao dužnost portparola Vojske Jugoslavije i da budem u jednom programu Noć ovdija, što kažu, da provedem celu jednu noć sa gostima, na što sam pristao. Kada sam se ponovo javio, oni su rekli, ali nama je rečeno da više nema kontakt programa. Dakle, jedan program u kome bi narod mogao da govori ono što misli. Narod ne mora da bude pametan. Ja ne znam zašto ti ljudi koji nisu pametni, znači za koje ja, u kojima ja govorim da nisu pametni, zato što ne govori iz svog mozga, nego govori tuđim mozgom ili govori, prenose nam samo informacije, zašto ti ljudi ne dopuste nama ostalima da ne budemo pametni? Zašto? Jer mi, ja lično mislim da svaki čovek ima pravo, ukoliko je demokratski sistem, da govori ono što misli, pa neka to bude tamo neki paor iz Vojvodine ili seljak koji eto, zna samo oko stoke, da se jednostavno javi i kaže što misli i da to nikome ne zasmeta. Mislim, da zašto bi smetalo nekome da ja ne budem u pravu? Mogu potpuno da govorim neistinu, ali će mene ta neistina koštati time što će ostali da kažu, on ne govori istinu. I znači, vrlo je važno da mi u vreme demokratije obezbedimo sebi te uslove, da ako nam neko kaže da je to demokratski sistem, to zaista bude demokratski sistem, u kome imamo pravo na to da bar, eto, na svom prostoru možemo čak i da lupetamo i da nagovorimo ono... Po ovome što ste sada rekli, znači, sve se odvija po scenariju kakav je već zapisan i kakve se, znači imamo sada međunarodnu zajednicu, naši političari pregovaraju sa međunarodnom zajednicom, znači sa tim nekim nedefinisanim pojmom međunarodne zajednice, dolaze nam predstavnici međunarodne zajednice u Srbiju, govore nam šta treba da radimo, da nismo dovoljno dobri još za međunarodnu zajednicu, znači međunarodna zajednica se upliče u sve, ovde dolaze da, predstavnici. Koji su to? Šta je koji to međunarodna zajednica? I šta nam ta međunarodna zajednica u stvari i želi? Jer koliko u stvari ovo sve što se dešava igra za narod, u stvari jedna velika predstava čiji se kraj već veliki brat zna šta će se odigrati, u stvari meni se čini, recite mi samo da li je to tačno, da su u stvari samo određeni potezi povuku kad dođe vreme za to, hteli mi ili ne, igrajući njihovu igru u stvari, ono se desi bez naše praktično volje ili natrebno da budemo saglasni sa tim što oni žele u stvari. Nije drago što mi još uvijek pričamo o ovom prvom delu knjige, jer pričamo o velikom bratu, jer to kad vi kažete međunarodna zajednica, već posle ovoga što sam rekao prethodno, podrazumeva se da na to dolaze nekakvi slugani i nekakvi službenici velikog brata i čak da nam prete. Ta pretnja je od strane, znači, velikog brata preko institucija velikog brata. Koje su to institucije velikog brata? Pa to su ANCIA, znači DIA, DIA je vojna obaveštajna služba Sjedinjenih Američkih Država, to je NASA, to je NSA, znači Agencija za nacionalnu bezbednost Sjedinjenih Američkih Država, to vam je OEBS, to je takozvana Evropska unija. Zašto kažem takozvana? Pa zato što, pazite, veliki brat je toliko dobro zamislio taj koncept da planetom vladaju fantomske organizacije, jer su to sve fantomske organizacije. Vi ne možete da se nikoga da uhvatite za ruku ili recimo da dokažete nekome, ako je fantomska organizacija, je međunarodna zajednica, znači da ona ne postoji kao institucija.
Sjedinjene Američke Države su dokazano fantomska država. Zašto su fantomska? Pa zato što svaka država po definiciji svoje snage drži na svojoj teritoriji, ne drži je van teritorije. Znači ona nema svoje granice. Sjedinjene Američke Države otvoreno govore o svom širenju. Pritom koristi instrument koji se zove NATO, koji sam za sebe govori da će se širiti. Čuli ste širenje NATO-a. Što znači širenje NATO-a? Ta ekspanzija NATO-a. NATO je zapravo ono što opet mi nećemo da razumemo, i možda je zato dobro što ste vi ovde, pa možemo da pričamo, recimo, to da razbijamo neke šeme ili stereotipe koji su zaista van pameti. Katastrofu na Kosovu i Metohiji ne bi to pristao ni belgijski, ni holandski narod, ni francuski, ni nemački, jednostavno nikad ne bi dobili dozvolu zato su morali da prekrše sva međunarodna prava, zato su morali da prekrše čak i to je uradio, znači, veliki brat, da premosti čak i Savet bezbednosti, koja je njegova institucija. Znači, oni nisu imali legalitet ni legitimnost za napad na SRJ. Veliki brat je, znači, taj koji je odlučio da nam i sada preti. Sada prete Koštunici i to mu prete na taj način što mu kažu proći ćeš isto kao Slobodan Milošević. Možete zamisliti, to je pre neki dan bilo u štampi. Otvorena pretnja da nekome ko neće da uradi onako kako su oni zamislili ovo što oni nude. Ja sam još 1993. godine u prvom tekstu novinarskom, verujte da mi nije palo na pamet da budem novinar, ja bez obzira što nemam ništa protiv novinara, poštujem onu definiciju da novinar univerzalna neznalica. Znači, novinari zaista, ako se ne posvete jednoj oblasti, oni pojma nemaju. Oni ne znaju ni da postavljaju pitanje, pritom se ja vam kao organizatoru skupa izvinjavam, jer ja sam ušao među novinare 1993. godine i napisao tekst Bačena mreže na Srbiju, u kojem sam napisao da će doći NATO na Kosovo i Metohiju. Znači, u prvom novinarskom tekstu. Zašto? Zato što me je zabolelo ono što niko neće da vidi očiglednu istinu ispred sebe. Mi gledamo sve to što se događa. Mi smo videli da Veljko Kadijević neće da oslobodi svoje vojnike iz kasarni i nikoga nije pitao zašto to neće da uradi. Mi smo videli da ulazimo u rat i da nam se raspada predsjedništvo SFRJ i niko nije reagovao na to. Mi sad vidimo šta će biti sledeće i vidite da narod ne izlazi nigde. Znate zašto ne izlazi? Zato što smo mi ljudi. Mi smo rulja. Veliki brat je nas sveo na to da može da sa nama vlada samo ako on hoće. Znači, on će nas ponovo isterati na ulici ako njemu treba. Ako njemu treba ponovo neki 5. 6. ili 15. oktobar ili neki 9. mart ili ne znam koji, 29. jun ili šta god hoćete, 28. On će nas... Onda ćemo mi izaći na ulicu zato što veliki brat ima mogućnost da preko svojih slugana to odradi. Oni će nas pozvati na ulicu i uradit će ono što su uradili kada su našim studentima delili i u Vršcu i u Beogradu po 100 maraka u to doba da izađu na ulicu. Znači, veliki brat ima tu moć. Nas niko drugi neće, zato od narod ne izlazi, zato što ga niko nije pozvao na ulicu. Ako bi neko pozvao, ako bi naša vlast pozvala narod na ulicu i rekla da treba da izađemo napolje zbog toga što će nam se dogoditi to sa Kosovom i Metohijom, ja vam, što kažu, stojim, to bi se dogodilo, narod neko bi pozvao. Znači, to se ne događa. To što... Mi imamo zaista veliki problem sa Kosovom i Metohijom, nije i jučerašnji problem. Imamo problem koji je gajen, koji postoji od prvih onih, još da kažem iz turskog doba, od prvih naseljavanja ovih Šiptara na taj prostor, od tog još za vreme Drugog svjetskog rata kada su Italijani naseljavali opet na taj prostor, od onoga kad je Tito
uspeo da stimuliše Šiptare da prelaze preko granice iz Albanije ovamo i da postaju kosovski Albanci, od toga što ih niko nije prebrojavao, što im nije niko tražio dokumenta, od toga što mi to ni danas ne radimo, od toga što je Milošević u svoje doba nije ukinuo taj akt kojim je Tito recimo zabranio povratak Crnogoraca i Srba na Kosovo i Metohiju. Znači mi imamo jedan problem koji je gajen vekovima, prvo vekovima, pa onda decenijama, pa onda smo mi došli u jedan problem koji sad trebali razmišljamo šta da radimo sa njim. Ja mogu da vam kažem iskreno da o Kosovo i Metohiju zaista da može da se misli i da mi treba da mislimo o Kosovo i Metohiji, da učinimo sve da Kosovo i Metohija budu u našem okrilju na pravi način, na onakav koji priliči narodu, čije je to područje, zajedno sa svim onim našim setinjama koje tamo imamo. Ali je činjenica da smo u jednom vremenu gde je Veliki brat toliko moćan da će on odlučiti o tome šta će biti bar u bližoj budućnosti. Ali je činjenica isto da je naša vlast čini jednu dobru stvar koja je prosto neočekivano dobra, a to je da ne dozvoljava da se potpiše bilo kakav akt po kome Kosovo neće biti u sastavu Srbije. Izuzetno je važno da naša deca uče u istoriji da je Kosovo i Metohija u sastavu Srbije. Važno je čak i taj kapitulanski sporazum 1244 rezolucije Saveta bezbednosti. Mi smo potpisali kapitulaciju posle napada, znači posle agresije NATO na nas. Oni su nas tukli na ovom prostoru, oni su ubijali naš narod na ovom prostoru. Niko nam se nije izvinio za to što su nam rušili naše simbole, što su nam rušili otornja navali koja je simbol Beograda, pa Beograđanku, simbol Novog Beograda, pa su nam rušili generalštab kao simbol odbranbene moći, pa rušili su sve simbole koje i porušili bi sve što mogu dalje, samo da nas ponište i da mi prestanemo budemo to što jesmo, a to znači jedan slobodoljubiv narod koji misle o svojoj budućnosti i dalje, uprko svemu. Dakle, mislim da je velika stvar što naša vlast sada se bori za to da, i što neće da pristane na to da Kosovo i Metohija budu negde upisani ili podeljeni, ne daj Bože, ni to ne smiju da potpišu. Znači, ne sme da se deli Kosovo i Metohija na dva dela, nikako da jedan deo bude srpski, a drugi da bude šiptarski, iz prostog razloga što bi se to učilo u istoriji, da smo mi jedne godine, a ta godina bi bila verovatno 2007. odlučili se na to da pristanemo na to da jedan deo Kosova i Metohije pripadne i da smo mi to potpisali. I ako mi to potpišemo, onda znači da smo mi zaista i verifikovali to da to više nije naše. To da li neko kupi od vas ono novcem ili na drugi način zadobije taj prostor, sve jedno je. Znači, vrlo je važno da mi nikad ne potpišemo to da Kosovo i Metohija pripada bilo kome, jer ono mora da bar na papiru, bar u istoriji, bar u predanju ostane naše, jer onda ćemo mi, i sad to je ono što je najvažnije što želim da kažem u vezi sa tim, onda ćemo mi, ukoliko se ikad osvestimo, a ja se nadam da će se Srbi kad tad osvestiti, onda ćemo mi biti u prilici da učimo svoju decu i svoje unuke da je to naše, da je to nama pod pretnjom sile u vreme kada je Veliki brat bio toliko moćan, kada je imao NATO u svom sastavu, CIA, OEBS i ostale organizacije, nama pod pretnjom sile, pod pretnjom ubijanja dalje oteo, a mi kad tad bi trebalo da ako bude budućnosti, a mi moramo da radimo na tome da je bude, jednostavno treba da ga povrati.
Dobro, evo sad samo da završimo ovaj deo razgovora, pošto nas čeka onaj drugi, važniji, možda i bliži, to je 2012. godina, malo da ćemo preći na... Na optimizam. Na optimizam i na neke metafizičke stvari. Samo da kažemo oko tog oblikovanja svesti ljudi još, znači, brat, preko medija, školstva, i na koji još načine, u stvari, da li je taj treći rat, svetski rat, koji zovu treći parapsihološki rat, rat na tom mentalnom planu, znači neka druga oružja se upotrebljavaju u preoblikovanju svesti ljudi. Znači imamo sada, pored medija, pored školstva, imamo neke i dostignuća nauke koje se koriste u preoblikovanju svesti, u stvaranju raspoloženja i stvaranju ideja koje odgovaraju velikom bratu. Oca me stalno vraća u ovo da vam zaista promovišem ovu knjigu. Znači, ovo je promocija knjige, jel? Nešto ne velikog brata. Važno je da sam ja u toj knjizi između ostalog objasnio kako veliki brat kontroliše ljude. Ja ću reći samo nekoliko rečenica, zato što zaista nemam nameru da vam ja prepričam ovu knjigu. Oni koji budu želeli da saznaju šta je u njoj, ja se nadam da će naći način da dođu do te knjige. Znači, kontrola ljudi je došla do tog nivoa da je prvo izučen ljudski mozak u toj meri da se potpuno zna kako se čovek ponaša i zato je ovaj svet sve više pod kontrolom, zato imate i tu emisiju Veliki brat koji nas samo podsjeća kako će izgledati svet u budućnosti, on nas podsjeća na to kako izgleda recimo Velika Britanija danas i Sjedinjene Američke Države danas. Dve države za koje mi mislimo da su ispred nas i kojima težimo su zapravo sa narodima koji su najzaplašeniji na planeti i najkontrolisaniji na planeti. Vi imate sad recimo čovjeka u Londonu koji se preko 300 puta dnevno snimi raznim kamerama. Znači, prosto kad prolazi kroz London, on se 300 puta dnevno, jedna jedinka, sada snimi. Kamere su svuda oko Britanaca. Oni su odlučili, to je i njihov premijer, pošto oni imaju isto, naravno, slugu velikog brata za premijera, on je odlučio, recimo, da mikročipuje sve što može da se mikročipuje. Oni su već mikročipovali recimo svoje zatvorenike po zatvorima. Oni nose narukvice na rukama koji ne mogu da se preseku nikako. Ako se preseče, onda odmah signal stigne u instituciju odakle se posmatra, odnosno tačno zna gde je presečena ta narukvica koja se nalazi na ruci čoveka koji je obeležen. Mi imamo sad nad sobom satelitske sisteme koji obezbeđuju preko superkompjutera koji se nalazi u Marylandu i u Izraelu da se za svakog čoveka koji ima sa sobom čip, a to znači može da to bude čip i u ličnoj karti, zavisi kojeg je nivoa, da li ima primopredajnik na sebi taj mikročip, da se tačno zna za svakog čoveka gde se u kog momente nalazi. Mi smo u tom periodu u kome se ljudi mikročipuju, čak i dobrovoljno, negde pre nekoliko godina je bilo 15.000 dobrovoljno mikročipovanih Amerikanaca. 9. septembra 2001. godine, kada su one bliznakinje srušene, ja neću da vam pričam, ovde sam objasnio jako dobro u knjizi kojih je srušio i koliko je ovaj svet prepun laži, obmana i zla, kako izgledaju recimo američki predsjednici. Ja imam sreću što pripadam narodu gde još niko nije napisao o našim predsjednicima kakvi su lažovi i da bude kompletna knjiga o njima. A u Americi imate o Georgeu Bushu, jednom i drugom, toliko knjiga sa dokazima u njihovim lažima.
o tome šta se dogodilo 9. septembra. Imate dokumentarne filmove u kojima je dokazano, recimo, da na Pentagon nije udario ni jedan avion, znači, a danas imate u štampi jedan tekst u kome kaže da nisu bili ti u avionu. Znači, ne kaže da nije udario avion, jer tamo ima tačno ono što tvrdi američka administracija, koji je avion udaren. Postoji dokaz da taj avion nije udario, jer je jedino na mestu tog događaja nađen motor od drugog jednog aviona, a da o krilima i ostalom, o drugim efektima ne pričamo, znači to je određeno iz nekih razloga i neko je to uradio. U svakom slučaju, zašto spomenem 9. septembar? Pa zato što su posle 9. septembra rekli da su ljudi bili mikročipovani u objektima, da bi mnogo više njih bilo spaseno i da bi ljudi znali odmah sve podatke o njima, tako da bi im dali odmah pravu krvnu grupu, ne bi lutali, ne bi imali probleme, tako da ne bi bilo 3000, nego možda 2000 žrtava u bliznakinjama. Znači, pisao sam u kontroli uma, ali sam pisao sam o kontroli ljudi, dakle, o sistemu Echelon, koji, recimo, kontroliše sve kompletnu elektronsku poštu, sve ono što se događa na kompjuterima, o sistemu HARP na Aljasci, o sistemima koji obezbeđuju kontrolu ljudi, ali sam pisao i o kontroli uma. Znači, drugo je kontrola ljudi, to je ono kontrola naše kretanja, gde ćemo kad biti, i naravno da će to biti značajnije. To ja stalno govorim i pišem u svojim tekstovima, ako naši političari čitaju uopšte štampu, onda bi mogli da, ako im ne podlačim neku žutim, znači šta od toga da pročitaju, onda bi trebali da znaju da su oni prvi na udaru, znači da će, ako neko bude kontrolisao sistem, biti najkontrolisaniji političari. Dakle, oni će biti prvi na udaru, zatim oni koji su, recimo, u vojnom vrhu, pa onda koji su u vrhu policijskom, pa u, recimo, u BIA i ostalo. Znači, ako neko ne shvati da će ti ljudi koji usvajaju zakone u Skupštini, po kojima mi treba da budemo kontrolisani u sledećem periodu, recimo preko identifikacione tehnologije, preko ličnih karata sa mikročipovima, da se to neće izroditi dotle da u prvoj možda generaciji tih ličnih karata neće biti mikročipovi sa primopredajnicima, da niko nam ne može garantovati, s obzirom da je reč o nanotehnologiji, nevidljivoj tehnologiji, da već u sledećoj generaciji, znači kad nam budu zamenili karte, a oni kažu da će menjati kod odraslih ljudi posle svakih 5 godina, kod mladih ljudi svake 3 godine, jer se menja fizionomija ličnosti i biometrijski podaci se menjaju, znači da će jednostavno posle možda 3 godine, kad date sledeći put u MUP tu ličnu kartu, da vam vrate ličnu kartu sa mikročipom koji ima primopredajnik, da pritom se ništa kod vas ne razlikuje, ona oznaka koju mi imamo, ili ono šifra, ili ne znam, barkod, ili ono što je na ličnoj karti. Dakle, nama, s obzirom na iskustva sa našim vlastima, niko ne garantuje da nas neće neko uvesti u tu eru. Ali kad govorim o kontroli uma, moram samo isto par rečenica da vam kažem. Američki pukovnik Jim Borden je, između ostalog, jedan od najvećih stručnjaka za elektroniku, rekao da smo tehnološki došli do tog vremena da može da se kontroliše um tako da se može zaista klonirati misao, može se klonirati emocija, i da ona priča, a sa ovim završavam tu priču i te hvaljenja, posebno Pentagona, recimo, pohvalili su se 2005. godine da će 2006. godine koristiti mikrotalasno oružje u Iraku. Ja sam ovde na jednoj od slika pokazao kako izgleda taj sistem
Active Denial System, znači gde se prema rulji, opet ja to kažem rulji, a oni kažu prema pobunjenicima ili prema teroristima, jer može uvek da se proglasi svaka skupina ljudi koja izađe na ulicu i nešto kaže protiv vlasti, može se proglasiti pobunjenicima. Znači prema njima kad se usmeri antenski sklop sistema mikrotalasnog oružja, onda tu ljudi ne mogu da izdrže više od 5 sekundi. Znači, dokazano je da je bol takav da više od 5 sekundi, znači prosto, a to se već sad događa u praksi, da jednostavno tamo gde hoće ljudi da se skupe, ne mogu da se skupe, zato što to, znači, već ima dokaza da su proverili na nekim mestima, ne može biti skup tamo gde odluči vlast. Postoji takozvano neubojno oružje, u to neubojno oružje spada i mikrotalasno oružje. Osim toga, pohvalili su se da su klonirali emocije, da su u ratu u zalivu, znači u Kuvajtu, klonirali i emocije i misli, napravili su radio, zaliv, i da su onim ljudima tamo koji su Iračanima, znači protiv njih su se borili, praktično uz Kuran, uz one odlomke iz Kurana ubacivali i te informacije koje su bile tako destruktivne da su vojnici napuštali svoje oružje, napuštali svoje vatrene položaje, da protivionci nisu sedali na mesta gde su trebali da budu za PVO raketnim sistemima ili na PVO topovima. Znači, i time su se pohvalili, a ja mogu da vam kažem da je na VMA 1993. godine jedna grupa ruskih vojnih naučnika održala predavanje u trajanju od 5 dana u amfiteatru, u kome je rekla da će elektromagnetno oružje biti iskorišćeno u Iraku i na srpskim teritorijima. Znači, 1993. godine je to rečeno ovde. Sve se brže dešava, dolazi do promena i vremena, sve drastične su promene vremena. Znači, dešavaju se neke promene u atmosferi, što bi se reklo, osjećaju ljudi nesvesno da se nešto sa našom zemljom, planetom, sa sistemom, slučaju našim dešava. Sve to vodimo u priču o 2012. godini, o proročanstvima Maja, o Kali Jugi, završetku perioda jednog, i kakve to sve veze ima sa nama i sa Velikim Bratom. Ajmo sad da budemo, znači, optimisti u drugom delu ove večeri. Ja vam iskreno kažem, zaista sam napisao optimističku knjigu. Čudili su se neki ljudi kada sam napisao knjigu Rat svih protiv svih, otkud sam tako crno predstavio ratove budućnosti i uopšte ratove i klasifikovao ratove i ovo sve što sam večeras pričao, kako mogu tako da dam crnu sliku stvarnosti, a onda da budem posle svega toga optimista. Ja vam sad govorim kao čovek koji je ubeđen, ne samo da verujem u to, nego znam da će se stvari promeniti u pozitivnom smislu. 2012. godina je stavljena, znači rekao sam, ne zove se knjiga Nestanak Velikog Brata 2012. ne zove se ni posle 2012. nego se zove Nestanak Velikog Brata 2012. 2012. godina je jako važna za ono što će se dalje događati, iz prostog razloga zato što postoje kosmički ciklusi. Znači, nešto što mi sad već osjećamo da je tako, odnosno da naša duša to osjeća, duša inače za razliku od razuma zna, a razum je informisan. Razum je ono što mi imamo od informacije u njemu, neko ima manje, neko više informacija, najčešće nas ometa u tome da znamo istinu i izgleda jako nelogično kad se to kaže, ali zaista je opasan po ljudski rod upravo ono zato što nas filuju informacijama, i mi smo i večeras pričali o tome kako je lako nafilovati ljude informacijama. Dovoljno je da na televiziji gledate kvizove i
neke stvari, eto recimo, da treba da pogodite srednje slovo, dva su vam data, pa da vam neko, da vas neko pljačka pomoću SMS poruka i da to ne razumete. Kako je moguće da ste u tom vremenu, da vas neko baš toliko omalovaži i toliko spusti na nizak nivo, da vas neko kaže, evo sad, niste uspeli da pogodite to srednje slovo, imate D, ima crticu i N i treba da pogodite to srednje slovo i onda satima ne može niko da pogodi to srednje slovo koje može samo da bude neki samoglasnik ili eventualno R, ali dobit ćete još 4 minuta. Kao što Saša kaže, onoj, kad birate tamo njegove ljubimce u Grand Show, one njegove pevače, i onda kaže, e sad dobijete još jedan minut, mislim, onda vi navalite pa SMS poruke, pa zveknete još po 50 dinara. Znači, mi živimo u vremenu u kome smo valjda nešto već shvatili. Prvo, treba shvatimo da veliki brat nije toliko moćan koliko misli da jeste, zato što kažem da je glup. Mislim, između ostalo, on je zaista glup jer ne bi to nadomeštavao tuđim mozgovima. On do sad funkcioniše kupovinom tuđih mozgova. Do sad je imao neke od mozgova koji su pristali na tu priču i ja sam rekao dvojicu Henrya Kissingera i Zbignjeva Bžežinskog, ali je sve manje pametnih ljudi koji prihvataju da uđu u sistem velikog brata. Dakle, on veliki ima problem što ne prepoznaje najpametnije ljude trenutno ovog vremena. To pazite. U knjizi Polje od Lynn McTaggart, koju sam ja ovde citirao, on je između ostalog dokazao da oni koji najviše sad znaju u kvantnoj fizici uopšte nisu uz velikog brata. Dakle, oni koji najviše znaju o duši nisu uz velikog brata. Ja ovo što večeras vama govorim, uvek mladima insistiram na tome, verujte, nemojte da radite ono što radi Svetozar Radišić. Neka bude Svetozar Radišić posljednji koji to radi. Nemojte da govorite i pišete ovo što ja radim. Neka ovo bude priča koju ste čuli od sad, mislite tako, učite, vaša duša će vam dati dovoljno podataka, znaćete ko je veliki brat, nemojte da budete s velikim bratom jer vam radi o glavi, nego samo mislite i radite. Radite zato što umjesto da pričamo o velikom bratu, treba da budemo svesni toga gdje se nalazimo, svesni ovoga što je rekao Aca, da je ubrzano istorijsko vreme. Sergej Kapica, ja se stalno na njega oslanjam, jako sam pre njega pisao o ubrzano istorijsko vreme. Sada kažemo, ko je Sergej Kapica? Dakle, Sergej Kapica, ruski akademik, koji je jednostavno napravio tu krivu i dokazao da je istorijski ubrzano vreme. Znači, on je to uradio najprostije. Rekao je, do pre Hrista je bio toliki period i toliko događaja. A onda od Hrista do 2000. godine, za 2000 godina dogodilo se otprilike onoliko koliko u 20. veku. A onda u 20. veku, znači u 21. veku za 10 godina, po svemu sudeći će se dogoditi više nego u celom 20. veku. Dakle, istorijsko vreme se ubrzava. Zato ovaj fenomen koji mi osjećamo na svojoj koži, ništa ne stižemo. Znači, ni pismo majci da napišemo, ni da se obratimo telefonom najrođenijima. Mi smo zaista u jednom neverovatnom periodu u kome mi ne stižemo. Zato što nismo naučeni na to vreme u kome se nalazimo. Mi nismo spremni za to vreme. Mi nismo shvatili da postoje jaz znanja. Mi nismo shvatili šta to znači kad vas prestižu događaj, koliko je važno znati. Ima ljudi koji su još uvek uljuljkani, pa oni pričaju, pazite, kad meni kaže neki intelektualac, ja ne gledam televiziju, ja ne slušam štamp, ne čitam štampu, njega ništa ne interesuje. Znači, prosto ne možete da verujete da postoji čovjek koji hoće da ima bolju budućnost i da njegova deca bolje prođu od njega.
a da pritom se pohvali da se on ne informiše, on mora da zna, jer pazite, zato govorimo o razlici duše i razuma. Duša zna, razum zaista, on prima te informacije. Jasne. Ali kada uspete da usaglasite dušu i razum, kada oni imaju istu nameru, ili tako kažu spoljnu nameru, isto onda se ostvaruju ciljevi. Znači mi ukoliko budemo usaglasili svoj razum sa dušom, mi imamo kompletan ljudski rod, imamo sigurniju budućnost, onda ćemo birati varijante koje su postojeće u kosmosu. Nećemo izabrati ovu pogubnu varijantu u kojoj živimo. Mi živimo sad jednu varijantu, jednu od varijanti koje nam je Bog dao. Znači mi imamo u tom prostranstvu varijanti, bezbroj varijanti, a živimo varijantu velikog brata. Da bismo izašli iz varijante velikog brata, moramo drugačije da mislimo, moramo drugačije da se postavimo prema stvarnosti. Ja pretpostavljam da će se osvestiti narod. Znači, ja pretpostavljam to na osnovu onoga što znam i na osnovu onoga kakve ljude srećem. Ja sam i danas sreo jednog čovjeka neobičnog, neću da vam kažem, koji je Kragujevčanin, na koji je sjajno govorio, koji je pokazao da zna, znači, šta će se događati dalje. Dakle, bori se za tu stvar. Ovde je među vama. Takvih ljudi ima svuda, ja ih susrećem. Znači, ima osvešćenih ljudi u ovom vremenu koji će se boriti za bolju budućnost. Mi ćemo se osvešćavati bez obzira da li to hoćemo. Dakle, osvešćavat ćemo se zbog toga što postoje informacije koje ne može veliki brat da ulovi. Ne može informacije da zatvori. Informacije ne kruže samo preko medija. Informacije su deo kosmičke energije. Informacije su nošene kosmičkom energijom. Mi smo svi energetski povezani. Ja sam to u svojim prethodnim knjigama napisao. I u knjizi Magija i Dok misli stvaraju kosmos. Znači, mi smo povezani. Mi znamo. To je, ljudi neće da se opuste i da shvate da zaista ovo sve što ja pričam večeras, vi to znate. Znači, vi mene slušate zato što ste ovde moji istomišljenici, inače verovatno ne bi došao ovde, možda samo dođe još neki eventualno sluga velikog brata koji treba da prenese nekome šta sam ja večeras pričao. Ali nije važno, neka i treba da bude neko ko će preneti to. Ali vam kažem, vi ste ovde zato što želite da čujete to i da se samo potvrdite u tome da to znate. Znači, vi ste zato došli da čujete Svetozara Radišića koji misli isto što i vi. I ja govorim ono što vi mislite. I često mi ljudi govore, kaže, konačno ima neko ko piše i govori ono što mi mislimo. To narod misli, to ne misli samo intelektualac. Intelektualci su izvikani, intelektualci su gotovo da ne postoje. Pravi intelektualac se bori za budućnost svoje dece. On ne misli na sebe, on misli na druge. Pravi intelektualac nije sebičan. On ne može da ugnjetava druge, on ne može da uzima. On daje. Znači, to je jako važno. Znači, informacije ne može niko da ne uzme, ali sad da dođemo do tih ciklusa. Dakle, 2012. godina je važna zbog toga, eto, u kalendaru Maja, i to sam tu objasnio da se ne mistifikuje, to je poslednja godina. Znači, ljudi, tu po tome ispade kraj sveta. Naravno da neće biti kraj sveta. U mojoj knjizi ćete videti da je 2012. godina početak jednog novog kosmičkog ciklusa. Izuzetno je važno shvatiti da se nastavlja život i da nema smaka sveta. Znači, to ne postoji. To Bog nije. Mislim, ne bi stvarao svet da napravi smak sveta. Dakle, neće biti smaka sveta. Nastavlja se novi ciklus. Ono što je važno, što su naučnici već dokazali, znači, još od Platona, postoji takozvana Platonova godina. Svakih, znači, postoje 12 sazvežđa
kroz koje prolazi Sunčev sistem, znači u toku tih nekih 26.000 godina. Mi ulazimo u novu eru u kome će naš Sunčev sistem, kada prođe kroz centar, kroz tu našu, centar naše galaksije, ući će u novu eru, gde će novi nebeski sklop, znači novi sunčevi sklopovi. Vi znate da postoji u kosmosu, bar koliko ljudski rod zna, negde 10 na 11 sunaca ili zvezda. Znači 10 na 11, sad zamislite, a 10 recimo na 12 planeta, samo u poznatom kosmosu. Kada prođe kroz centar Mlečnog puta, a to treba da se dogodi 21. decembra 2012. godine, Sunčev sistem ulazi u jedan novi sklop u kome će uticati druge energije na Sunčev sistem, što znači i na planetu Zemlju, što znači i na ljude na planeti Zemlji. Mi ćemo, znači, od tada, ja sad govorim zato i optimistički, od tada proći, opet moram da kažem Božjom voljom, jer je Bog stvorio, jer sad mi možemo, i ateisti valjda mogu toliko da razumeju nekog čoveka koji Boga pominje, da, znači, tvorac je napravio harmoničan kosmos koji jednostavno ima svoje cikluse i u mikro i makro kosmosu. I mi smo sve što smo naučili o makrokosmosu naučili iz mikrokosmosa. I mi, posebno naučnici koji zapravo sve mistifikuju, zato što ne poznaju makrokosmos, zna se tačno da je negde, grupo je reći to tačno, ali 95% kosmosa naučnici ne poznaju kosmosa. To isto važi i za mikrokosmos. Mi u tom mikrokosmosu koji izučavaju ove kvantni fizičari, isto tako ne poznajemo više od 5%. A ja sam ovde spomenuo tri elementa koje čine kosmos i to su naučnici uspeli da odgonetnu. To su, znači, kvark, lepton i Higgsov element. Znači, imat ćete prilike kada budete čitali ovu knjigu da vidite od čega se sastoji taj kosmos, čega smo mi to deo, šta to protiče kroz nas, zašto mi vibriramo zajedno sa kosmosom, zašto postoje ciklusi, šta je to kosmički ritam. Juče opet moram da spomenem Velimira Abramovića, on je kada je završio svoj deo izlaganja, pročitao nam je jednu paralelu između Hitlera i Napoleona i sve što je rekao, znači u godinama, između tih godina bilo je 129 godina. Bio je stalno ciklus 129 godina. Ono Strasvoj Vlažić u svojoj jednoj knjiga piše, naravno da nije njegovo, mislim, ni slučajno nije njegovo, žao mi je što nije citirao ko je to prvi napisao, naši ciklusi su 610 godina. Znači, srpski ciklus je 610 godina. Ali isto tako, znači, neki ritmovi postoje. I ovde mi ulazimo u jedan novi kosmički ritam. Znači, 2012. godine, gledajte u tu godinu kao početak nečeg novog. I sa ovim ću završiti, jer to opet naučnici, a ja naučnike, prave naučnike, zaista cenim. Mislim da su to ljudi koji tragaju za istinom. Pravi naučnici tragaju za istinom i oni se ne kite titulama, to nisu akademici, doktori, nauka, profesori, to su tragači za istinom. Znači, a oni su onda na tragu Hristovom putu, kako kažu u hrišćanstvu, oni su ljudi koji teže istini, to znači, to su ljudi koji idu ka Bogu, odnosno ka istini, jer se kaže da je Bog istina. Znači, jako je važno da su oni trakom Nikole Tesle, koji je još u svoje vreme pomoću štapa i kanapa za ono vreme dokazao da ljudski mozak vibrira na frekvencijama u to doba negdje oko 8 Hz, dokazalo se na 7,83 Hz, da se ta frekvencija mozga pomera prema 14 Hz, da smo mi negde sad, negde između 12 i 13 Hz, da posle te 2012. godine verovatno će se ustaliti frekvencija ljudskog mozga na 14 Hz,
mi smo u saglasju, u frekventnom saglasju sa zemljom koja vibrira na, u istom frekventnom opsegu kao ljudski mozak i u saglasju smo sa sa ionosferom koja vibrira na istom, u istom frekventnom opsegu kao ljudski mozak. I ko zna sa čim još u kosmosu smo u saglasju? Mi, ljudi, obični ljudi. Naš mozak tačno se zna koji ima frekventni opseg, da je to od 0,5 Hz do 50 Hz u onom najobičnijem i najčešće korišćenom opsegu i do 5 Hz u ro stanju. Znači, postoji to alfa, beta, gamma, delta stanje i sve do ro stanje, to su podaci sa VMA, da ne mislite da se... Možemo reći samo što je ro stanje, da ljudi znaju koje je to stanje. Pa ro stanje znači je negde oko 500 Hz. Znači, zašto je to važno? Pa zato što svaki uređaj koji čovjek napravi, veštački koji napravi i vibrira u opsegu na kome vibrira ljudski mozak, utiče na ljudski mozak. I ljudski rod je napravio mnogo zla sebi što ima ovo oko sebe. Evo, ovaj mikrofon, onu televizijsku kameru, da što ima računar i ostalo. On je zapravo napravio veštačka zračenja, a ljudski organizam je samo na prirodna zračenja imun, znači on može, jer prirodno zračenje su zapravo napajanje energijom. Mi kad, onako, ljudski rod kad je bio bez tih svojih tvorevina, kada je mislio o tome, i to, pazite, to nismo uspeli da uradimo, ljudski rod je tu napravio očajnu grešku, i mislim fatalnu grešku, a to je da umjesto da kad nešto novo izmišlja, da nađe ono rešenje i za drugu stranu medalje. Znači, na primjer, kad je izmislio atomsku energiju, onda je trebao da se seti i kako se odlaže nuklearni otpad. A pošto to nije rešeno, a imamo atomsku bombu i ubijali smo ljude atomskom bombom, a nuklearni otpad još uvek nije rešen na planeti jer je to skuplje nego proizvodnja atomske bombe. Mi smo u prederom nanotehnologije u kojoj smo izmislili već mikročip, pravimo nanorobote koji treba već 2008. godine da se koriste u ratne svrhe, a pritom, znači, mikročip može da čisti i biljke i minerale i životinje i našu krv i može da, mikročip može da nadomesti naše organe, može naše funkcije da premosti, može nam pomoći da živimo kvalitetnije, a taj mikročip je već zloupotrebljen i već se koristi u ratne svrhe i već se radiš o tome kako destruktivno da se upotrebi. Dakle, ljudski rod umjesto kad stvori nešto novo, da odmah ima rešenje da to se iskoristi samo za dobrobit čoveka, on uvek zloupotrebi taj svoj um i ono, svoj pronalazak. I eto to, pa to je veliki brat. Znači, velika priča o velikom bratu je upravo o tome, jer veliki brat je mamonista. Veliki brat misli na novac. Njemu je važan samo novac. I nas vaspitaju, veliki brat nas vaspita preko sredstava informisanja da samo mislimo o novcu. U multilevel sistemima ljudi samo prodaju onome koji je gluplji od njega. Znači, ništa to nije drugo, zato što smo sve sveli na kupoprodaju i mi samo živimo od toga da nešto prodamo. A veliki brat je sve materializovao i sve prodaje i u celoj toj priči prodaje i ljude. I mi sad, ovo, pošto je to bilo isto jedno od pitanja, mi prodajemo sad svoju dedovinu. Možete da zamislite, u 2007. godini, ne onako kako ste spomenuli 2005. nego od 2000. godine, od zakona koji u privatizaciji, mi prodajemo dedovinu. Pazite, vi možete da prodate očevinu dok vam je otac živ. Imate pravo na to jer vam otac može dati ovlašćenje da prodate ono što je on stekao. Ali dedovinu niko ne sme da proda. A naša vlast prodaje dedovinu i prodaje našu zemlju.
ono što su do nas doneli naši preci. Oni to prodaju. To je zlo. I to je saradnja sa apsolutnim zlom. Hvala. A, evo, pričali smo, u stvari gospodin Radišić, naš gost, je već 2 sata skoro pričao. Tema je mnogo. Insistirao sam na ovom prvom delu da shvatite sadašnju našu situaciju, a bit će priča do 2012. Još ćemo se sastajati, hvala Bogu, i pričati o 2012. i pripremati se za 2012. Jer tu sad ima i mnogo drugih tema vezanih oko 2012. i geoloških promjena i tektonskih i raznih ideja, proračuna, šta će se dešavati sve. Ja sam delimično optimista kao gospodin Radišić, nisam potpuni. Pričat ćemo to sad u narednim tribinama. Da damo priliku i vama da pitate, izvolite da malo prodiskutimo na ovu temu. Izvolite. Izvolite. Izvijem, sad se pročitam šta će biti sa Kosovom, šta je njegova prognoza. Za 2012. Znači, šta će biti sa Kosovom? Ne, za Kosovo, ja sam rekao, mislim, jedino rešenje za Kosovo je da se prvo osvestimo, znači, pošto mi to nismo trenutno ili u stanju ili ne radimo na tome, a ne radimo očigledno, to se po svemu vidi, znači da niko i ne razmišlja o osvešćavanju ovog naroda, znači mi moramo da prvo budemo svesni da ne može niko ko je svaki dan slabiji da računa da nešto dobija. Znači, ako se upoređujemo sa Šiptarima, ajde da budem fair prema njima, pa da kažem prema Albancima. Ali, sve vreme govorim Šiptari, pa će doći neko iz nevladinih organizacija da mi kaže, mislim da neko vređam, iako oni sami sebe zovu Šiptari. Ali, eto, u poređenju sa njima, oni su najmlađa u Evropi, najmlađi narod u Evropi, a mi smo jedan od najstarijih naroda u Evropi. Vreme ne radi za nas, ja sam i kao portparol to rekao, još je ostalo na internetu. Znači, vreme ne radi za Srbe. Srbi moraju da se osveste. Ako se osveste, onda će biti prva stvar koju treba da urade, da jačaju. Znači, treba da jačaju svoje nacionalno biće. Uz to što naša vlast treba da se izbori za koliko je moguće, znači koliko, bilo koliko da urade, dobro su uradili. Znači, šta god oni sad uspeju, to treba da im budemo zahvalni. Znači, nije ni važno ko je na vlasti. Treba da budemo duboko zahvalni onoj vlasti koja uspe bilo čega, ono što politika može, a politika kažu da je to koliko možeš, ajde da kažem, toliko učini ili kako filozofija mogućeg i tako dalje, ne znam, u suštini, znači ako oni bilo što urade, učinili su nam bar tu osnovu da mi možemo da počnemo da mislimo da ovo nije dobro što smo radili do sada, da nismo izabrali pravi put u budućnost, da se tako nestaje, da je nama problem biološki, mi nestajemo, imamo belu kugu, ko ima belu kugu, on je svaki dan sve slabiji, znači mi smo svaki dan sve slabiji, on je svaki dan sve moćniji, ako nas neko posmatra sa strane, ne mora da bude naš neprijatelj, to mogu da, jednostavno će oni shvatiti, zašto bi se opredelili za slabijeg, zašto bi davali nekom slabijem kad će on kad tad da iščili. Dakle, nama ne može i navijači da pomognu. Znači, kad bi Sjedinjene Američke Države navijale za nas, mada ja celo to pričam, mi moramo jednom da shvatimo. Nas zaista ne napadaju Sjedinjene Američke Države, ne napada nam Velika Britanija, ni Nemačka, niko nas ne napada od država. Nas napada zaista Veliki Brat preko tog svog sistema i nama oni, NATO na Balkanu je zbog nečeg drugog, znači zbog odskočne daske za istok, za širenje prema istoku, zbog nečeg drugog su oni tu. Oni su tu davno naumili da budu. Oni bi tu bili i uprkos bilo kakvoj našoj politici, možda smo mogli da budemo mudri pa da mi predložimo da oni imaju tu bazu na Balkanu, to je onaj tekst iz 93. koji sam spomenuo, znači mogli smo da im ponudimo i da oni nama daju nešto za to, znači ne samo da gubimo, ali mi nismo tu mudrost imali. Srpski narod ima problem i sa znanjem i sa organizovanjem i sa mudrošćom.
te tri komponente, kada im se vratimo, kada budemo znali više nego što znamo, a eto vidite, čak nam i u školskom sistemu nas obeznanjuju, znači ne uče nas prave stvari, ne osvešćuju nas, naši nas ne osvešćuju, mi imamo taj problem. Nismo uopšte organizovani za budućnost, naš odbrani sistem, evo, ja sam danas objavio tekst u Svedoku, u današnjem Svedoku imate moj tekst, u kome govorimo o vlasti i o našoj vojsci, u kojem sam između ostalog rekao, možda će nam to biti biser, recimo, imamo 12.270 oficira i podoficira i 11.400 vojnika. Onda sam rekao, neka svaki oficir i podoficir ponese povede po jednu kod kući, vodi kući sa sobom. Znači, ne treba nikakav centar za obuku da bude. Prenesite znanje na tog svog vojnika, usput neka vam bude posilni i imate i posilnog i imate usput i lično obezbeđenje. Mislim, zaista sam se poigrao sa tim, to nije ozbiljno tako razgovarati. Ali ako smo mi došli dotle da smo toliko neorganizovani, da mi nemamo državu, znači da nemamo granice države, da nemamo državne institucije, da nijedna institucija ne misli u korist Srba, znači koja je to? Pa ni Srpska akademija nauka nije srpska. Dakle, ako mi smo u takvom stanju, onda zaista treba da očekujemo da će ovo da se dogodi, da će Albanci 10. decembra, sad ja govorim, je to ono što vi direktno vam govorimo, najverovatnije, vrlo drsko, u skladu sa svojim dosadašnjim, jer ja sam sedeo u školskom klupi sa Agijom Čekovom, na dvojice smo bili na engleskom jeziku zajedno, ja znam njega lično, znači oni će jednostavno, zato što su podržani od najmoćnijih na planeti, reći to što će reći, a onda će, pošto su Amerikanci ti koji mi kažemo Amerikanci, naravno, znači, sluge Velikog brata u američkoj administraciji će jednostavno odraditi svoj posao koji im je rečen. Oni će svoje da odrade, Amerika kada podržava, onda će svi ovi ostali koji su sluge ili sateliti Amerike da idu tim tempom. Sve će nam se dogoditi kao što nam se dogodilo ono kada nismo želeli da nam se razbije SFRJ i kada su priznali prvo Sloveniju, pa Hrvatsku, pa Bosnu i Hercegovinu i sad smo mi to bili svedoci. Znači, prosto protokolarno se to tako da izgleda. Ali kako će izgledati s druge strane? Pa velika stvar je što se događa još nešto na planeti. Znači, događa se to da se osvešćuje prvo istok. Znači, kompletan istok je svestan da se NATO širi ka istoku. Tamo imate Rusiju, Indiju, Kinu, znači prosto neosvojive bastione koji oni prvo nisu osvojivi ni intelektualno, nisu osvojili ni duhovno, ni duševno, nisu osvojivi, jednostavno su druga priča, nerazumljiva za Zapad. Njih Zapad ne razume, znači ne zna ni gde ide. Oni nisu svesni šta znači taj fanatizam koji tamo već vide, oni ga nisu svesni. Dakle, Zapad razmišlja na jedan način, istok na drugi način. Sve osvešćeniji istok, sve osvešćeniji Srbi. Shvatite da sve više ima među nama i organizacija. Ja dobijam svaki dan, čak evo, na jednom od skupova sam dobio od Sokolske organizacije, njihov jedan papir, traže nove prostorije, traže da im se vrate prostorije. Sokolske organizacije se vraćaju na ovaj prostor. A sad ja neću da vam namerno nabrajem organizacije, upravo zato što može neko da zloupotrebi ovo što kažem i da usmeri te svoje bodlje i ono što inače radi, te svoje strelice prema onim organizacijama koje nastaju na ovom našem prostoru, koje rade na osvešćavanju srpskog naroda. Dakle, neće administracija sigurno osvestiti srpski narod, osvestit će se on pomoću mehanizama za koje narod zna. Izvolite. Ja sam htio da pitam u vezi sa godinom 2012, godinom novog kosmičkog početka, da je lepo što je optimističko mišljenje vladalo da tvorac neće da uništi onaj svet koji je sam stvorio. Ali da li nam je padalo na pamet da to mogu ljudi sami da učine nezavisno od tvorca, od Boga, s obzirom na sve veće tehnologije, na mikročipove i na sve ubitačnije oružje. A svako oružje da se da napravljeno bilo je i upotrebljeno. Ja moram sad da verujem u nešto što sam pročitao jako skoro. Verujete,
čitam, sad mene smatraju čak i rusofilom, ja znam i ruski i engleski jezik, znači jedan, čitam na oba jezika knjige i jako mi je važno to šta se piše na zapadu, šta na istoku. U ovoj knjizi imate citiranog jednog general pukovnika koji je bio za vreme varšavskog ugovora na tako visokom položaju da je bio glavni za elektronsko izviđenje, znači varšavskog ugovora. Bio je komandant vazdušno-desantnih jedinica Sovjetskog saveza. Njegova knjiga je povraćanje bogova ljudskog roda. Znači, ja sam dao sam Aci večeras da sebi iskopira za vreme ovog našeg sastanka tu knjigu, ona je na ruskom jeziku, pa ne mogu da vam je ponudim ovako ni da kažem. Samo vam kažem da u toj knjizi piše jedna stvar u koju moram da verujem i želim da verujem. A to je da čovjek takvog kapaciteta podržan sa još 11 najeminentnijih ruskih naučnika, znači kaže jednu stvar prosto iz aspekta vere. Znači ne iz aspekta naučnika i nekoga koji je bio vrhovni i bio komandant. Znači iz aspekta vere. On je rekao da je Bog razuma se obratio ljudima i rekao, ukoliko budete se drznuli i prešli liniju, tri šestice, znači te tri šestice, a pazite, kvark ima šest oblika, lepton ima šest oblika, a pretpostavlja se da Higgsov element ima ispod šest oblika. Ko ovlada sa kvantnom fizikom, odnosno ko ovlada sa prazninom, on može da uništi ljudski rod, on može, ko upotrebi atomsku energiju, on može da uništi ljudski rod. Znači, ukoliko se upotrebi atomska energija, što znači sub ili subatomska energija. Ako se ona, ali je Bog razuma rekao, ko se drzne, ko pomisli to da uradi. I možda je to dobro da se sa tim završi ovo naše večerašnje druženje. Ko to naumi da uradi, njegova duša će biti povučena na vreme, znači mi moramo da verujemo ili Bog postoji ili ne postoji. Ako postoji, on je svemoćan. Znači, povučene će biti duše tih bezdušnika koji hoće da unište, jer u tom području je ljudska duša. Znači, bile bi uništene ljudske duše, znači ne fizička tela, nego ljudske duše. A čovjek je dušom vezan za Boga. Mi smo vezani dušom za prazninu, takozvanu prazninu. Ona se zove između ostalog praznina ili jedinstveno polje inteligencije prirode ili... Ja bih zamolio samo za kraći odgovor, izvinjam se, pošto smo već dva sata ovde, da još nekom damo da priče, da pita, izvolite. Samo ne, samo ne, ja bih se javio za pitanje, pošto s vremenom kratki puno ne dosudim. Ali jedan nam događaj ide u prilog. Ovo je jako ozbiljno pitanje koje je gospodarno. Jedno je pitanje objektivnog ponašanja koje ide ka samouništenju civilizacije, a drugo je pitanje jednog čoveka koji je ga ozbiljno postavio. Ono može da bude stimulativno da se nađe odgovor, a može da bude defetističko. To je mikrotalostavno. Ako misli da nema odgovora. Bog je ljubav i Bog je napravio ili život je napravio samokontrolu. Automatizam, možda ga nije gospodin tu ili nije hteo da ga objasni, stavio je malo nivou čitalaca da sam je otkriju, ili nije hteo da objasni alijenaciju. Ovde se radi o alijenaciji rukovodstva vojnih stratega koji rade mimo svih prirodnih, ljudskih, božjih zakona i dekaloga. I molim vas, gde bi mi bili, da li bi postojala civilizacija da ne postoje neka samokontrola u tom sistemu. I jedan sadašnji dokaz je jako konstruktivan i pominjuti alarmant. U otkrovenje po Jovanu ima četiri jahača apokalipse. Četiri konja.
beli, brown konj, mrki konj, crni i bledi konj. Ko je jahač bledo konja, gospodine Radišiću, ako se sad prodaje roba i robe, samo određeni kupac može biti i samo određeni prodavac može biti, to piše po Jovanu Otkrovenju, i Ažik zveri je 666 i zove se Antihrist. Upravo sad, vera, no, nema vere, ili, ko je koincidencija, da kupac iz inostranstva daje 66,65%. Nije li to neka prelamanja sa koja se upravo događaju i koja će dovesti do kritične mase tog duhovno-mentalnog sklopa kod ljudi, koji su opet Božje biće bez razlike što ste neke otuđili, i doći će do jedne konvulzije duhovnosti i nemoguće će biti moguće. Pitanje je, da li mi svi ne učestvujemo u tom, u toj igri bez granica, svojim optimizmom ili strahom, svojom ljubavljom ili mržnjom i svojom verom ili neverom. Jer vi ste pričali nešto i o veri ovde, pričali ste nešto i o crkvi, ne znam da li ima nekog ovde iz crkve, da li ima nekog vernika, ko bi poslao ljude da poslušaju i da to, i to nas kao stado povedu ka Bogu, da bi izašli iz ovog kovitlaca. Ja sam između ostalog rekao da smo mi narod koji je prošao i proces obezbožavanja i da je to jedan od osnovnih problema srpskog roda i da verovatno da smo onako vezani kao nekad što smo bili recimo za vreme Svetog Save, ajde da kažemo taj period, tada smo bili najjači. Znači sada smo došli da nam je Veliki brat odredio i to da su država i crkva odvojene i to da to uđe u ustav. Znači prosto sve više osjećamo ko sebe taj defetizam, znači taj osjećaj da ljudi su se prepustili sudbini, da ne žele više ništa da čine, da ni sebe ne izgrađaju više. A ono što je nama Bog dao, dao nam je dušu i to je dao za usavršavanje dušu. On nju nam nije dao da je imamo. On nju nije dao nama da budemo u sukobu sa drugim dušama, nego nam je dao da je stalno usavršavamo, što znači da budemo u ljubavi. To usavršavanje duše bi trebalo da pomogne svima oko nas. Ukoliko mislimo na svoju dušu, neprestano mislimo na svoju dušu, onda svi imaju koristi od toga. Znači, onda se to zove ljubav, jer misliti o tuđoj duši i biti, uticati na tuđu dušu, to znači biti dušebrižnik. Mislim, raditi na tome da menjate nekog drugog, to niko nema pravo na to. Mi imamo svi pravo samo na svoju dušu, imamo pravo na njeno usavršavanje i ukoliko to, a to nas i crkva naša uči, mislim koliko od, što kažu, od početka, vi ste rekli pravu stvar, mislim, jesu i jahači apokalipse predviđeni i Antihrist je predviđen i sve je to biblijska priča i mi jesmo u toj priči, ali ona ima isto svoj kraj. I taj kraj je optimistički. I ova knjiga treba samo da vam bude jedna od knjiga koju može da napiše jedan običan čovek koji se bavi naukom, a pritom misli na budućnost tako što veruje da će Bog pobediti, odnosno biti ono što jeste, znači biti sve, ne biti, nego jeste to. Ja nikad nisam rekao da verujem u Boga, uvek kažem da znam da Bog postoji. Hvala. Izvolite još neko pitanje. Izvolite. Jedno tako pitanje. Želim da pitam, ako smo mi hrišćani, idemo i trudimo se da idemo Hristovim putem, da li imamo pravo da na silu odgovaramo silu? Ima Miljenje napisao knjigu suprotstavljanje zlu silu. Neki su rekli da je u pravu, neki da nije u pravu. Znači, teško je reći, odgovoriti mi to pitanje iz prostog razloga što postoji ta dilema. Da li se zlu treba suprotstaviti silom? Moje mišljenje je da
da to Bog nije tako zamislio. Mislim, jer ljubav ne podrazumeva tu priču, mada mi se dopada, ono kako je Iljin to govorio, suprostavljanje s Dusilom, znači zapravo naći način da, da sili daš na znanje da ona nije svemoćna i da, da je možeš poništiti. Ali ako se, ako se suprostavljate zlom, zlu, onda vi saopštavate zlo i dodajete zlo. Ako, ako to činite silom koja nije potekla iz zla ili, ili zle namere, onda, onda činite dobro. Mislim, i ja smatram da mi nismo bili dovoljno moćni ili dovoljno sposobni ili dovoljno osposobljeni da se suprotstavimo zlu silom, jer to nismo ni pokušali da uradimo. Na ovom prostoru smo imali prilike to da uradimo, ali videli ste kako to izgleda. Recimo, ovi naši ratovi na sve liče, samo ne liče na, na rat u kome smo mi znali šta hoćemo. Dakle, mi smo u ovim ratovima od početka praktično gubili svoju supstancu. Mi ne, nama nestaje naša supstanca, nama nestaje, znači mi, ako govorimo o srpskom rodu, pre svega, nestajemo između ostalog i fizički, a nama su nestajale generacije ljudi, a ja to sad ne govorim zbog toga što, što sam protiv suprotstavljanja zlu, nego zbog toga što, što su nam stradale naj, najvažnije ličnosti kroz našu istoriju. Dakle, na primer, u ratu uvek ode najodvažniji. I uvek ode čovek koji je spreman da se, da se bori, a mufljuzi se podvuku ženama pod suknje. I onda tamo se utroše vi, da kažem, najvredniji ljudi koji su spremni da se suprotstavljaju zlu silom, a onda ovi ostanu živi i stvaraju nove, nova pokolenja. Oni, oni stvaraju ta pokolenja koja su sve slabija i slabija i koja nas dovode do ovde da, da na kraju razmišljamo ovako kako razmišljamo, šta sad da radimo kad nemamo više ni jednog Miloša Crnjanskog, nemamo ni jednog Jovana Dučića, nemamo ni jednog predstavnika ovaj, koji može i bar umno da nas negde predstavlja, nego smo zaista zakržljali u svim dimenzijama, i u fizičkoj, i u intelektualnoj, i u duševnoj, i u duhovnoj, u duhovoj dimenziji. Moramo da radimo na svoj osjećaj. Samo kratko pitanje, ovaj, kako je vaše mišljenje o George Orwellu i njegove knjizi 1984. godine? Hvala. Mislim da je Orwell uradio nešto što su ljudi, pazite, znate kad je on to napisao? Napisao je 1948. koliko ja znam, znači to je negde posle Drugog svjetskog rata. Pa ništa on nije rekao što nisu napisali Paul Valery, Thomas Mann, što nije napisao naš Dvorniković, što nije napisao Vladika Nikolaj Velimirović, što nije napisao Justin Popović. Dakle, to šta će se događati u ovom vremenu, to je pisao Aleksandar Blok. Znači, ljudi, najumniji ljudi vremena pre njegovog vremena su rekli da će se dogoditi ovo i ništa više nije napisao nego što je napisano u Bibliji. Orvelovska priča je zapravo samo jedna, jedan model koji se događa, koji možete samo da, da me pitate možda da li se to dogodilo pre ili kasnije od onoga što je on predvideo, jer da li je ovo zakasnela priča Orvelovska, jer, jer mi živimo u toj, u toj priči bukvalno, jer je taj, sve ono što on napisao se događa kod nas, tako izgleda naša administracija, tako izgledaju uprave, naša ministarstva, sve to liči na Orvelovsku priču. Mislim, Orvel je tako bio pronicljiv, jednostavno napisao jednu knjigu koja su zaista pred njega još bolji pisci napisali. Hvala. Evo, samo vi da vas završimo. Ja sam sa etike farmacije, treba da kažem. Postoji lek Tanakan za osveženje moždanih ćelija. Tanakan. To se najjako sada preporučuje.
svim Srbima. Dakle, ovako, u viđenjima svim ovim treba da pijemo više puta Tanaka. Snaći se u ovo vreme, to je mogao moj samo deda. Uzeo je torbicu, izašao iz seljačkog dvorišta i gdje se i poljubio sa svojom familijom, ostavio svoj koš, ostavio svoje stado i pošugoje. Na pitanje ispred koje postoje drugi. Postoje neke car Lazar, Radomir Putnik, veličine naše srpske, postoji neki Miloš, postoji neki Karađorđe. Da mi Srbi, narod, ne možemo da se suprotstavimo tom NATO. Pa za mog dedu taj NATO ne bi bio ništa. Oni samo, evo kako ste vi kazali, oni samo imaju okolo svoje patrone koji jure i porobljavaju se. I da završim. Treba uvek pokazati i u Rimu, u borbi treba pokazati borbi. Politička, ali i snagu. Ali zaista vam hvala zbog toga što to piše u mojoj knjizi. Ovo što ste vi sad rekli, vidjet ćete da piše u mojoj knjizi. Te da nije služio civilno vojsko. Da je sa Vladim. Ovdje imate i strategeme, ja namjerno nisam sve rekao, i rekao sam da vam neću reći što se piše u knjizi. Ali verujte, svako vreme ima svog cara Lazara, znači ovo naše vreme treba živeti ovim plućima, ovim mozgom i mi ćemo sigurno rešiti ovo vreme u skladu sa svojim vremenom. Znači, ne treba se plašiti da li imamo mi te ljude, mi ih imamo, samo što oni neće raditi kao što su radili naši prethodnici, jer svako vreme nosi svoje vreme, svako liči na svoje i ovo ćemo mi rešiti.